finalni meč pripao je Gračancima u duelu protiv Liga. Sjajan je Ižan, ali nekako im je olakšan posao, naravno vama, na igranje Vasića. Pored mene Aleksandar Nikolić, čestitke pre svega. Sale, kaži mi, molim te, dobar meč u jednom momentu, Ližani kao da su se vratili, propisali su malo, bili su za petama, ali ubacili ste onda u veću brzinu i došli dalje. Ajmo utici posle ovakvog meča. Tako je, za nas tek početak sezone, ovo je drugi turnir, nismo još ni jedan trening uspeli da odradimo, samo smo došli na turnir, svaki basket je težak, doduše bilo nam je olakšano, jer automatski tri igrača su imali momci, mi sa četiri igrača, još naš stil igre koji dosta umara protivnike, bilo je pitanje vremena kada će oni posustati. Ja sam mislio da vi ne trenirate kako igrate, to izgleda tako lagano, šalo na stranu. Potrebni su trenzi čak i vama, a sad je gledamo meč, Liman Cerex igra protiv KPZ-a. Upravo pobednik ovom duelu igraće sa vama, naravno, ne znam šta sad ti misliš, za koga navijaš ovde, koga očekuješ i šta ćemo gledati u tom meču. Pravo vam kažem, sve jedno nam je, kogod bude protivnik, mi ćemo igrati svoju igru. Dajemo sve od sebe. Kao i uvek strongno i do kraja. Aleksandar Nikolić, dakle Pirota u polufinalu, a sada na terenu Liman Cerex i KPZ. Očekujte veliku.